15. mart 2023. Gledate Uranak, uživo iz studija K1 televizije. Jovana Joksimović. Pričom idemo u Varšavu. Ovo je priča maltene broj 1 u svetu. I dalje govorimo o pravima žena. Sud u Varšavi osudio je aktivistkinju za ženska prava Justinu Vidržinsku na 8 meseci društveno korisnog rada zbog toga što je žrtvi nasilja u porodici pomogla da dobije tablete za abortus. Naslovna strana današnje Politike, centralna tema, i vlast i opozicija tvrde da su spremne za izbore i priča se, govorka se o izborima, ali za sada je to sve još na bazi špekulacije. Vidjet ćemo da li će neko izvanično reći kada se mogu očekivati i da li se uopšte mogu očekivati vanredni parlamentarni izbori. I to je tema. Pošto nam redovni lokalni svakako idu početkom sledeće godine. Naslovna strana današnjih večernjih novosti, sumorna statistika, upotrebu ćirilice sveli na 10%. Zakon o zaštiti našeg pisma tačno godinu dana od početka primene nije ni zaživeo. Strano, to je Blic o Draganu Džajiću. Nemam čarobni štapić, novi predsjednik Fudbalskog saveza Srbije je juče izabran u Pazovi. To je Dragan Džajić, bio je juče i jedini kandidat. Na naslovnoj strani Blica je i misterija seksualnog uznemiravanja. Reč je o voditeljki iz Podgorice. Rambo je ipak pljesnuo Lejlu po zadnjici, dodirivao me po intimnim delovima tela, to je ona rekla, a Rambo je devojčicu koja se davila u nabujaloj đetinji. Naslovna strana današnjeg Kurira, ekskluzivno, Wiesbaden, izveštaj o ubistvu Đinđića i manje veš strelaca bio bi u stanju da na nišani i pogodi. Ovo je njihova priča. Kurir, oni tvrde da je 5 sati zadržan čovek u stanici policije dok prođe Vučić. Također na naslovnoj strani Danasa bave se i Bastom. Ministar za sankcije Rusiji, ostali se ograđuju, i Rambom Amadeusom. Kaže, priznajem sva moja nedela, ali neću da joj se. O Lajčaku koji se ponovo susreo sa Vučićem. Čuli smo komentare obe strane, pripremamo se za Ohrid. Sjedinjene države govore jasno i izričito da zajednica srpskih opština mora da bude uspostavljena u našem sporazumu. Vidjet ćemo, dakle... Dobro jutro, kako ste? Dobrodošli. Hvala na pozivu. Hvala što ste došli. Dobro jutro. Evo, izvolite. Zorane, šta je vama nekako najvažnija tema jučerašnjeg dana? A to su me pitali juče neke naše kolege. I ja isto onako urednički kad bi razmišljao, to je ili Vidić ili Basta. I danas. I danas Vidić i Basta. Znači, jednostavno, iako se približava, iako je jaka diplomatska aktivnost oko... Da. Kada kaže Vjosa Osmani da ne očekuje da će u Ohridu mnogo Beograd pružiti. Budemo patetični, srce Srbije, ali naša teritorija po našim... Pa i ko nas je preveo? Živjeti u vlast, to je nekorektno prema Kosovu. Znači, jednostavno, ovdje suverenitet je gubljen postepeno. Dobrodošli. Kako ste, profesore? Dobrodošli. Ja kad smo ljubi, ali ne smo. Pa nemojte da se ljubimo, sme da se ljubi od ove korone. Može. Samo ja ne verujem u koronu. Da, recite mi dalje, dakle, ali ovo je ogromna cifra. Jeste, ali ne možemo se vezivati za te podatke. Ja se stvarno izvinjam što stalno nešto tu u životu, ne znam, imaju firmu, ne znam, ili jako nešto dobro radi i tako dalje. Znači, nego sve žene. I hvala na razgovoru. Igore, dobro jutro i dobrodošao. Dobro jutro, bolje vas našao. Kako si? Evo, sjajno. Dobrodošao. Bolje vas našao. Ali lepo, dobro, mislim, ja inače kad razgovaram sa ljudima koji tako dođu na Beoviziju, pa se prošetaju kroz Beoviziju, pojave se možda jednom i više ni jednom, pa to delo je onako poprilično, mi uživamo, navijamo, imamo svoje favorite. Ljudi vole festivale generalno. Teksta Đorđi na prvom mestu i Boki Vasić i ja. I eto, Đorđi je bio ta komponenta koja je nedostajala da ovo finaliziramo.
Boki Vasić ga je pozvao i meni se jako dopalo kako je to na kraju sve završilo. Super, pa dobro. Veliko. Sanjam veliko. Pa dobro, morate tako. sanjati veliko da bi jednostavno slušao ono što mi srce govori. Dobro, a što ti nije bilo na ovogodišnjem izboru? Jednostavno. Ostavljam te, idem ja do Boška. Ajmo, idemo u Kec na 11. Hvala ti. Da, i ja sam to isto htio da kažem. I, znaš šta, to ti toliko dobro stoje. Stvarno? Ali ja sad stvarno, evo sad, znaš, imaju ovi komentatori, pa neki sebi, ja jednom sebi da dam na značaj. Ja sam inače i dizajner, imam toliko kolekcije iza sebe. Znam, i znaš te, jel možda veruješ da nemam ništa tvoje? Jel možeš da veruješ da evo, imam toliko toga što bi mogla da... Ali mi žao, ja pravim modela. Zamislim da obučeš pantalone pored ovoga i svaki put. Ti mene u stvari štitiš. Tako je. Jo, pa dobro sam to shvatila, posle toliko godina. I samo da ti kažem Mislim, nešto. evo ja tebi da kažem. Ja moram da uzmanjam. I nikada mi donao nije. Dobro, nikada. ali gledaj, samo šta sam hteo ja tebi da kažem. Ajde. Sada, svaki put kad vidim da ti tako, neću uopšte da kažem zašto i kako napašće me svi. Prelaziš iz studio u studio. Ja se setim mojih dečačkih onako razmišljanja o tome koliko to lepo čine te neke žene koje su tada bile proslavljene umetnice. Pa čak trče stadion u štiklama sa tim dugim nogama. Ja kažem sad, i zato sad kad si ušla... Šta si stigao sve da mi ispričaš za vreme ove špice? Ona dugo traje. Znaš na koga se sećaš? Ono iz helikoptera, oko stadiona. Pa tamo 100.000 ljudi. Dobro, neću više o tome. Danas ću da pričam... Znaš čemu sam ja pričala? Čemu? Da si ti video da su nam u Berlinu dozvolili na javnim bazenima da žene mogu da budu bez toplesa. 2 žene bile u toplesu. Da će imati neke druge. Mislim da će žene više sa ženama imati problem. Mislim da smo mi više puritanci nego što bi trebalo da budemo. Da, u stvari nismo ni stigli do tog momenta kao mi samo pričamo golo ili ne golo. Ali, znaš... Toliko su sad neki za, neki protiv. On je nekako komentarisao te trenerske licence koje je Nemanja Vidić ima. Pa je negde dao nama privilegiju da možda su ove naše verodostojnije nego one. Prvi koji imaju šugu, da. To mi je rekao. Dakle, ja sve vreme dok sam pričala sa njom, verujem, mene sve svrbi. Sad kao... Samo za tebe jedna vesela pesma. Htio sam sa nekom drugom. Ćao, drugari. If it's not for you, ali ne. Počet ćemo. Don't talk, just kiss. Znaš li iz 90-ih? Šta kažeš? Right Said Freddy, Don't